Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u polufinale ovog ciklusa TV Slagalice, a večeras gledate prvi susret našeg drugog polufinalnog para. Imamo dva Vladimira, na plavoj poziciji je Savić, Vladimir, anesteziolog, dobro večer. Dobro večer. Čestitke za prolazak u polufinale. Hvala, nemaš. Kako je bilo sve do polufinala? Lepo, lepo biti ovde generalno. Zaista mi je drago da to čujem. Obično ljudi budu malo pod tremom, nije sve jedno, ali ste nasmijani, opušteni. Pa dobro, s obzirom na posao koji se bavite, vama je ovo odmor. Želim mnogo sreće. Poznajete protivnika? Sad smo se upoznali. Sad ste se upoznali. Kako vam se dopada? Jako. Vladimir. Vladimir Tomić. Tako je. Dobro večer. Dobro večer. Inženjer softvera, tako? Tako je. Ili softver inženjer. Ili tako. Sve jedno. Sve jedno je kakva je kovanica. Iz Beograda. Čestitam i vama na polufinalu. Kakav je vaš put bio dovde? Prilično lep. Mnogo bolji nego što sam ja očekivao. Tako da zadovoljan sam. Idemo ponovo od nule. Zadovoljan našim softverom? Veoma zadovoljan i softverom i kompletnom ekipom koja ovo radi, tako da stvarno uživanje je biti ovde. Hvala vam, evo izmamila sam pohvale za celu našu ekipu TV Slagalice, tako da možemo da krenemo odmah sa prvom igrom, a to je Slagalica. Večeras prvi slova bira Savić. Hvala. Stop. Stop. Slova su? Stop. D, E, V. Stop. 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 A, E, R. Stop. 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 Z, A, V. Stop. Stop. N, A, R. Vreme. Vreme je isteklo, Vladimire? Samo šest. Šest slova. Vladimir Tomić? 12. Svaka čast, da čujemo. Razvedravanje. Vaša je bila? Zavel. Naše isto, razvedravanje, 12 slova, dodatni poeni za vas, ukupno 17. Odlično, Tomiću. Hvala. Gospodine Tomiću, sad vi birate slova, izvolite. Stop, stop, stop. Slova su i BK. Stop, stop, stop. OP, AR. Stop, stop, stop. A, M, T, L. Vreme. Vreme nam je isteklo. Vladimire? Ovaj put 9. 9? Samo 5 i još. I 5 slova. Da čujemo? Kloparati. Kloparati. A vaša je bila? Metla. A naša reč ponovo ima 12 slova. Problematika. Evo nove prilike za poene. Vladimire, spremni za prve poene? Ja se nadam. Izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. Zadati broj 499. Stop, stop. Stop, a koristimo 1, 6, 6, 2, 10 i 25. Vreme. Prekidamo? Dobro, odlično. Izvolite.
25 puta 10 puta 2, minus 1. Odlično, kompjuter se naravno slaže sa vama. 10 poena za Vladimira Savića, da vidimo kakav će broj Tomić da izabere. Izvolite. Stop, stop, stop. Sličan, 458, koristit ćemo. Stop. 5, 4, 9, 6, 20 i 100. Vreme. Šta kaže crveni takmiče? 459. Plavi? Tačan broj. Tačan broj. Izvolite, Vladimir. 4 puta 100 plus 9 puta 6 i plus 20 podeljeno sa 5. To je to. Još 10 podeljeno za vas. A kompjuter kaže ovako. 100 puta 5 minus u zagradi 6 plus 9 puta 4. Šest poena razlike pred treću igru korak po korak. Vladimir je spremljen za svoj deo igre. Mislim da jesam. Slušajte prvi korak od 7, a Tomić prati. Ima veze s psihologijom. Dalje. Ličnost. Ne. Ima veze s čelikom. Kaljenje. Ne. Karakter. Ne. Ima svoju sliku. Dalje. Dalje. Obeležje je staroegipatskih portreta. Znate sigurno, šta bi moglo to da bude? Dalje. Dalje. PVC služi za pravljanje prozora. Ram? Ne. Okop? Nije. Pretposlednji korak može biti korisnički. Prozor? Profil. Profil. Profil, tako je, Vladimir. 8 poena za vas, za Tomića. Poslednji korak, to je izgled lica posmatran sa strane. Objasnit ćemo prva tri koraka, psihološki profil, čelični profil u građevinarstvu i profilna slika na Facebooku. Lepo, 8 poena za vas, slušajte sad prvi korak. A on glasi ovako, potiče s dalekog istoka. Dalje. Recimo barut. Ne. Kontroverzna je poslednjih godina. Dalje. Dalje. Treći korak, nadimak je srpske režiserke. Soja. Tako je, odlično. Odlično, Vladimir. 17 poena za vas i evo ostali koraka. Čiji je film Pop Ćira i Pop Spira? Ima svoje mleko, ima svoj sos, njen sir je tofu, a da kažemo zašto je kontroverzna, genetski modifikovana soja i Sofija Soja Jovanović, ali to ste znali. Lepo. Biće neizvesno do samoga kraja, pošto je sada samo 3 poena razlike, da vidimo da li će Skočko da napravi neku veću razliku. Sumnjam, ali izvolite, Vladimir. Hvala. Skočko, skočko, tref, tref. Nema pogodaka? Pik, pik, herc, herc. Dva nisu na mestu. Herc, herc, karo, karo. 3 pogođene na mestu. Herc, herc, karo, zvezda. Svi su tu. Herc, herc, zvezda, karo. Da vidimo to, to za 10 poena, jeste, lepo. Naravno, to isto. Očekujemo od vas, izvolite. Tri pika, karo. Dva pogođena, jedan na mesto. Četiri karova. Nema pogodaka. Dve zvezde, dva pika. Tri na mestu.
Skopska zvezda Pik-Pik. Tri pogođena, dva na mestu. Zvezda Tref Pik-Pik. Da vidimo to dobitno. Jeste, 10 pojeni za vas. Praktično nepromenjen rezultat, kao da nismo ni igrali igru skočko. Da vidimo da li će spojnice možda nešto da promene. Spremni, Vladimire, za svoj deo igre. Za vas imamo zemlje s najviše olimpijskih medalja po sportovima. Mačevanje. Recimo SAD. Odbojka. Italija. Plivanje. SAD. Judo. Recimo Japan. Jeste, alpsko skijanje. Alpsko, recimo Norveška. Skijaški skokovi. Norveška. Stoni tenis. Kina. Vaterpolo. Mađarska. Streličarstvo. Recimo Francuska. I biciklizam. Opet Francuska. Biće da je to. 6 poena. Dobro, lepo. Evo prilike za 4. Vladimire, mačevanje. Južna Koreja. Odbojka. Sovjetski savez. Jeste, alpsko skijanje. Austrija. I streličarstvo. Južna Koreja. Tako je, a mačevanje Italija. Eto, to smo naučili do večeras. Lepo, 4 poena za vas. Tomiću za Savića 6 i da vidimo kako će biti u drugom delu igre. Spremni? Naravno. Svetski gradovi i reke na kojima leže. Manaus. Naprimjer, Parana. Kansas City. Missouri. Bamako. Parana. Montreal. Neka bude Saint Laurent. Khartoum. Parana. New York. Hudson. Varanasi. Parana. Phnom Penh. Mekong. Rosario. Amazon. Omsk. Parana. Nije ni to. 4 poena za vas, evo, za Savića prilike za 6 poena. Manaus. Recimo Niger. Bamako. Niger. Khartoum. Nil. Varanasi. Gang. Rosario. Parana. I Omsk. Irtiš. To je to. Lepo, i Manaus ćemo spojiti sa Amazonom. Samo 7 poena razlike pred našu igru Ko zna zna, koja donosi najviše poena. Vidimo šta će se desiti. Prvo pitanje glasi. Pčinje je najduža reka u Srbiji koja pripada Egejskom, Crnomorskom ili Jadranskom slivu. Trveni takmičar? Egejskom. Tako je. Koja slavna glumica igra glavnu žensku ulogu u filmu Na mlečnom putu Emira Kusturice? Brži bio plavi takmičar. Monika Bellucci. Tako je, idemo na treće pitanje. Kajpirinja predstavlja nacionalni koktel koje države? Crveni takmičar? Brazil. Tako je, četvrto pitanje. Koji bend osnovan 1993. godine predvodi Milan Đurđević, a aktualne pevačice su Jelena Pudor i Tijana Sretković? Plavi takmičar? Morat ćemo dalje. Dalje, Neverne bebe. Tako je. Idemo na peto pitanje. Po kojoj je boji nazvan najveći kit koji pliva svetskim okeanima i ujedno najveća životinja na planeti? Plavi takmičar? Plavi. Plavi kit, tako. Idemo na šesto pitanje. Bulat Okudžava bio je poznati književnik i muzičar iz Sovjetskog saveza, Japana ili Irana? Plavi? Recimo da je iz Japana. Iz Sovjetskog saveza. Stigli smo do 7. pitanja. Kako se zove vladajuća partija u Nemačkoj, čiji je lider do decembra 2018. godine bila kancelarka Angela Merkel? Vladimire? Demokrišćanska. Tako je, ili Hrišćansko-demokratska unija? Idemo na 8. pitanje. U kom mestu je 1815. godine održan sastanak narodnih vođa i doneta odluka o podizanju drugog srpskog ustanka? Brže bio plavi takmičar?
U Orašcu? Ne. U Takovu. U Takovu. Pretposlednje pitanje za večeras. Kako se po faraonu koji je nasledio Kefrena zove najmanja od tri velike piramide kod Gize? Mikerinova piramida. I poslednji korak, u kom sportu je Vera Časlavska osvojila 11 olimpijskih medalja za Čekoslovačku? U gimnastici. I prvi susret dva Vladimira u polufinalu završavamo naravno asocijacijama, a plavi Vladimir Savić otvara prvo polje. Birate? V3. V3, srednja škola. Recimo gimnazija. Tako je. Možda probate konačno, ićemo dalje. Pa... Pazite na vreme, molim se. Grčka. Ne. A3. Lučani. Mladost, poda. Tako je. Možda i da probate dalje, končno. Dalje. B3. Dunav. Beograd. Ne. B1. Sara. Dalje. B2. Sava. Šta bi malo da bude ili ćemo dalje? Ajmo dalje. B4. Šetalište. Kej, pod B. Tako je. Dalje. G3. Šid. Konačno 25. maj. Ne. G1. Inđija. Vojvodina pod G. Ne. G4. Fruška Gora. Probamo konačno. Sremski Karlovci. Ne. G2. Ruma. Mačva, G. Ne. G-Srem. Tako je. Konačno. Karlovac. Ne. Novi Sad. Nije. Ajmo, Beograđani. Pančevo. Ne. Dalje. Vi, dalje. Dobro. Zemun. Zemun je rešenje prve asocijacije. Objasnit ćemo kolonu B i kolonu V, poznata serija dečjih knjiga Sara Kej. Savski i Dunavski Kej, kolona V sportska gimnazija, konačno rešenje, košarkaški klub Mlado Zemun, Zemunski Kej, Zemunska gimnazija i Zemun se nalazi u jugoistočnom delu Srema. Dobro, lepo, sve smo otvorili, sem konačnog rešenja. Otvorite prvo polje. A2. Ogrlica. Pas, poda. Tako je. Konačno, dupli. Ni. V3. Ponovite. V3. V3. Čulo. Miris. Ne. V2. Aparat. Sluh pod V. Tako je. Konačno, uho. Uši. Ne. B3. Hrana. Možda konačno. Daj. B1. Zapadna Nemačka. Dalje. B2. Gorivo. Šta će biti? Ne. G1. Orkestar. Pod B, Bon. Tako je. Konačno? G, Limeni. Nije. G3. Sazvučje. Ton. Ne. G2. Metal. Dalje. G4. Sklad. Harmonija. Ne. Simfonija pod G. Tako je. Konačno? Dalje. Šta bi moglo da bude, Vladimir, konačno? Beč. Ne. Dalje. Beethoven. Tako je. To je rešenje druge asocijacije. Objasnit ćemo kolonu B i G. Bon je bio glavni grad zapadne Nemačke, a Bon Scott nekadašnji pevač grupe AC/DC. Kolona G, simfonijski orkestar, simfonijski metal je podvrsta heavy metala, to smo naučili, a konačno rešenje je filmski pas Beethoven, kompozitor Ludwig van Beethoven rođen je u Bonu, poznat je njegov gubitak sluha kao i njegove simfonije.
Prvi susret u polufinalu završavamo ovako. Vladimir Tomić je za sada osvojio 118 poena, 89 osvojio je Vladimir Savić. Lepo, Vladimire. Hvala. Zadovoljni? Veoma. Mala je razlika, bit će neizvesno u narednoj emisiji, ali to daje neku dodatnu draž i neizvesnost. Tako je, mi želimo da gledamo neizvesno polufinale, ipak je u pitanju finale 115. ciklusa TV Slagalice. Želim vam sreći, ovo ostalo imate, mirni ste, staloženi, koncentrisani. Trudim ne se. Igrate hazarderski kao Vladimir Savić. Da. Dobro, tu smo izgubili nekoliko poena. Ova razlika je dostižna, ali mislim da ste se tu malo i dekoncentrisali, ko zna, zna. Da. To ćemo sutra da popravimo. Biće bolje. Sutra, nadam se, će biti neizvesno. Možete li to da nam obećate? Kao što je bilo u prvih 4-5 igara. Može? Želim vam mnogo sreće. Poštovani gledalci, zakazujem vam sastanak sutra na isto mesto u isto vreme, pa ćemo saznati da li će Vladimir Savić ili Vladimir Tomić otići u finale 115. ciklusa TV Slagalica. Osamite od programa RTS-a, vidimo se sutra. Doviđenje.